suđenje kao odrasloj osobi. Zločin je počinio kao odrasla osoba. Tretirati ga kao zrelog čoveka. Kakva sudbina čeka dečaka ubicu iz Ribnika? Advokati, roditelji čija deca pohađaju osnovnu školu Vladislav Ribnikar i ekspert za bezbednost smatraju da se mora naći način da masovni ubica, iako ima 13 godina, odgovara za svoje zlodelo. Dečak koji je 3. maja počinio masakru u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar na Vračaru u Beogradu, kada je ubio 9, a ranio 7. Ovo teško krivično delo, prema mišljenju sagovornika, počinio je kao odrastao čovek, zbog čega smatraju da on mora da odgovara. Kako objašnjavaju, iako po zakonu dečak ne može krivično da odgovara za zločin, neophodno je pronaći način da se on kazni. Saznanje da maloletnik mlađi od 14 godina ne može da ide u zatvor i da ne može da mu se sudi, uznemirilo je javnost, koja se danima pita šta će biti sa počiniocem masovnog ubistva, a još više građane muči pitanje da li će se on i kada ponovo naći na našim ulicama. Kao što je već poznato, učenik 7.2 odeljenja osnovne škole Vladislav Ribnikar od 3. maja je smešten u psihijatrijsku ustanovu, a ukoliko stručne analize pokaže da njemu nije mesto među ljudima, on bi mogao doživotno da ostane u ustanovi zatvorenog tipa. Ratomir Antonović, stručnjak za bezbednost, kaže da na osnovu svih dostupnih informacija dečak sa Vračara deluje kao odrasla osoba, što dokazuje i njegov spisak za odstrel, precizan plan, ucrtane prioritetne mete i pravljenje strategije za masakr. Dečaku treba da se sudi kao odrasloj osobi, jer ima sve segmente i parametre odrasle osobe. Založio bih se da se zakonom odredi da se i za decu rade psihijatrijska veštačenja, kako bi se utvrdilo da li su bili uračunljivi prilikom počinjenog krivičnog dela. Smatram da to treba da bude redovna procena i veštačenje, jer ako je to isto dete spremno da uradi ovako nešto, onda treba i da se kazni, navodi Antonović. S ovim stavom slaže se i advokat Željko Simić, koji je nadležnima predao inicijativu kako bi se promenio krivični zakon. Dete koje je spremno da planira, napravi spisak, a u međuvremenu i precrta sa spiska za odstrel dete sa kojim je popravio odnos, ukazuje nam na to da je svestan svega što radi. On je proučio ceo plan, sproveo ga u delo i to je manifestovanje zrelosti odrasle osobe, rekao je Simić, čije dete pohađa školu u kojoj se desio masakr. Počinio je zločin kao zrela odrasla osoba i tako treba da mu se i sudi. To je dovoljan parametar o kakvoj osobi se radi. Smatram da inicijativa koju sam predao nadležnima treba da zaživi i da se prihvati, jer je bitno poslati oštru poruku deci da ne smeju da kalkulišu da li će uraditi nešto loše i bukvalno proći nekažnjeno. Simić je ranije objasnio šta podrazumeva inicijativa koju je podneo. Ova mera koju predlažem će sigurno i efikasno pomoći da neki maloletnik koji u ovom trenutku razmišlja da načini zlo odustane od toga iz straha od posljedica koje će za njega uslediti, ako već nema grižu savesti, rekao je Simić i dodao da starosna granica treba da se spusti na 6 godina, kako deca ne bi kalkulisala šta će i kada uraditi. Advokat Veljko Delibašić izjavio je da bi najbolje bilo da 13-godišnjak ostane doživotno u psihijatrijskoj ustanovi, kao i da građanima treba objasniti šta to znači. To je zatvorena psihijatrijska ustanova koju narod zove ludnica i neka to bude poruka koja se šalje. Želja svih nas jeste da on ostane u ludnici zauvek, ali ako se budemo striktno pridržavali zakona, a mislim da to moramo da radimo, onda postoji velika verovatnoća
da se to neće desiti ako nije lud. Mora postojati neko duševno oboljenje koje opravdava zadržavanje u duševnoj ustanovi, a to će reći lekar. Ne možemo mi da kažemo. Reč je nesporno o monstrumu, ali prema njemu krivično pravo ne može da reaguje, istakao je advokat Veljko Delibašić. Advokat Vojin Šaljić, čije dete također pohađa osnovnu školu Vladislav Ribnikar, kaže da postoji jedna zanimljiva činjenica na koju bi trebalo obratiti pažnju prilikom razmatranja adekvatne krivične kazne za osumnjičenog dečaka. U krivičnom zakoniku dozvoljeno je da se dokazuje telesna zrelost koja ne odgovara njegovim telesnim godinama i tako mu se sudi. A sada ja postavljam pitanje, šta ćemo ako je obrnuto? Ako telesne godine nisu isto što i telesna zrelost, koja je možda dosta veća. Naveo je Šaljić i objasnio da se nekim osumnjičenim, ukoliko imaju 19 godina, sudi kao da su telesno nezreli i kao da imaju 16 godina, ukoliko psihijatri tako procene. Međutim, hladnokrvnost dečaka ubice zapanjila je sve. Ponašanje Koste svakodnevno iznenađuje službena lica i zdravstvene radnike koji sa njim imaju kontakt. On zapravo čeka trenutak kada će biti slobodan i po svemu sudeći ubeđen je da to treba da bude ovih dana. A drugo pitanje koje postavlja su kakvi su utisci javnosti na zločin koji je izvršio. Tim lekara radi na utvrđivanju činjenica i stanja dečaka koji su prethodili monstruoznom činu, ali i tokom izvršenja. Dečak je osumnjičen da je ubio 8 svojih drugara i radnika obezbeđenja, a teško ranio još 6 svojih vršnjaka i nastavnicu istorije u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar na Vračaru. On je uveren da nije uradio ništa loše i nestrpljivo očekuje ono što je nemoguće, da izađe na slobodu.